Žena i mala su na skijanju. Samo što se nikad neće vratiti. Mrtve su. Daj mi 4 samo na jedinicu. Šta ste radili? Moš prestati. Si ga jebao? Nisam. Koji ću ja tebi kurac u životu? Mlada si, lijepa, pametna. Barem ti imaš izbora. Koji ti kurac, znaš sam šta sam Krkanu napravio zbog Soma, evo. Zbog Soma ti meni duguješ 5. Koliko ima para? Hoće meni nikad krenuti neki kurac u životu. Pa nije sve u lovi.